kad će novi klip? Mislim, pička, viš da igram Adika i Ekolu da vas... Nema više klipova, Adika. Ne praviš više klipove, a odusto? Šalim se, pravim, ali ovaj... Znaš, sam uzao sebi malo slobodno. A, uzao godišnji. Pa godišnji uzao malo, pa odmaram sad. Imao viška narađenih dana, pa. Uzao jedan klip da radiš na godišnji svaki dan, baš onako... E, mada sad pravim ovo nešto za 3000, pa ovaj... Biće i tebe tu. Ja sam master. Ja. Šta, ne tebe se, mene je rekao. Ja, SN. Mike? A. Ne, ne, SN. Šta? A, SN, SN. Izigraj Baja, ko je glavni. Dobro, nema problema. Report, ali ga na kraju. Pa bit će našto i za tebe, ja bih ga. Aj, dobro, onda nećemo te report. Honor. Honor. Aj, uj, sine, igram protiv Rivenove. A sad ne smijem nafidati. Jesam je jefta, BG sam. Veliki brat je bolji, farma i parovi za cigane, boga mi je, parovi su najbolji. U veliku farmi ne plaćaju. Ko je ovo došao, vidi neko se bije sa mnom, vidio? Što je ovo? Uke, uke. Ajde, puluj brate ispod kule. E, mi smo mogli žabu uzeti. Neće, neće da dižem. Žabu da uzeti. Da. Levo, oni bejdaju, ajde da uzeti nikog u žabu. Ajde da se koljemo bre. Puluj, puluj, pul! Pul, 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 pul. Evo. Stičiš, ajde, dobro. Pa oni su svi gore, nešto. Ubi ga ovog maloga. Bravo. Jao, jao, šta bi... Samo jedan udarac za tenka je. Evo priča. Where are you, Cinco? E, idem ja na lekne. Dobre. Možeš još jedan. Eto, sad ćeš dobiti odmah, jel, taj nas. Sad sam startuo treću, sad će Riven da me predi. Ja, da dobijem experience od ovoga. Easy. Sad ćemo mi njih ispušat, čekaj, tako oni ovo prvi wave ovaj puša i onda mi njih puša. Uspio sam. Easy, još jedan, ma easy. Easy peasy. A da. Fresh attack speed opet. Sad dobijemo level 2. Evo ti ovaj, bro, jas, jel zuspio? Nis, pa treba se pričekat, to je rano si ga. Ovaj ćeš uspjet. Farma je za usrane cigane koji mnogo seru. A vidi, oni samo seru po realitima, sve gledaju, brate. Yes! Javaj otpor. U parovim imaš da jedeš, piješ tamo na farmi, gladuješ. U parovim je ti plate. Na farmi moraš da radiš, ovdje samo se svađaš. Mada sve je to namešteno, ako mislite da su oni stvarno tamo prirodni, pa ja kad bi otišao na te parove, na primjer, sad kad bi došli SN, daćemo ti 1000 evra dnevno idi na parove, i ja kažem dobro može, ja uopšte tamo ne bi bio supriju, nek su, brate, ono sve scenirano, radio bi tamo po scenariju. Kažu ti danas uradi ovo, ja uradim to, sutra kažu uradi ovo. Tako da sve to namještaljka tamo. Ne, pa ne, unazad. Ko to fida, Mika? Šta je ovo Double AD Carry kompozicija? Nije, ovo je trash. Bacile je unaz, zato si u njih bacile. Utrola. Sorry. Te nalim. Nije namjerno, verujem, ja ne umem. Ono što ne radim dobro, to znači da ne umem. Ne da je namjerno. Nice. Ubit ćemo ih sad. A imao sam perfect hook, čovječ. Videla sam, ali šta da radim. Korean hook sam ju. Kad će nova epizoda anima? Ne znam. Imam u planu neke klipove, ali nikako da snimim. To baš treba puno vremena za to. Ja, možeš ti napraviti našto damage tu, a? Ko, Stenko? Stenko opet proti Yasuo. Što se builda na Ondaris prvo? Tako je bre, puši bre majmuna bre. E, nek si mu rekao. Znao sam da će me utrolati. Ajde, možemo li sad? Znamo je. Dobre, skinu smo je dosta, gotovo lane. Gotovo lane, GG, sad ja pogodim kuku. Recimo Black Cleaver pa Dead Spam Blade. Black Cleaver pa šta? Pa onaj novi, onaj Blade. Blade? Blade, onaj armor. To ću ubrzan. Aha, onaj armor.
Da, uzmeš Black Cleaver i onaj novi armor, kao što te ubrza. Ja da uzmem. Ma kažem za Darius. Aha, a ja bi ga sad kasno rekao. Aj, treša, treša, udari treša, udari ga. Ja, imala si pasiju. Da si ga udarila. Ma gleda koliko health ostalo. Ma imala si pasiju da si samo udarila normalno, tak zato sam... Koji ciga, naut player, izvučemo mu Skype, on lik ćuti. A šta da pričam ovdje? E, bati, koliko me zikaš. Udubio sam se u game, buraz, ne smijem nafidat nikako sad. Ma svakog, samo fide, brate, sri me, niko ne očekuje tebe da igraš dobro. Onda okej. Okay. Ajde sad odmah all in. Svi se prodali, samo SSN nije prodao. Niko nije teo da me kupi, brate, inače sam se ja vrlo lako prodao. Vrlo brzo mi se prodao. Morao nečeg da se živi. Što prodaješ se? Ne znam, neko neće niko da me kupi, to je problem. Jao. A mlavim ovu, ne možem ništa budu. Evo sad ih imam, sad ih imam. Nema flash ovaj, taman. Dođi, daddy, ludo. Aju. What the fuck, sam pogodio, jesam ovo. Ko je njima jungler? Nije profil. Ne, mislim, oni idu na mid. Da, idu na mid. Let's stay for party da radi, evo ga. Au! Jau. Ubijamo Jinx ako sad dođe. Nema Jinx. Jo, kako ovo glupo. Ako dođe Jinx, ona je mrtva na flash. Da. Sad će, evo imamo je. Imamo Jinx. Oh! Što maksa šve zbog spama? Hoću da ispamujem. Odoh ja super stream, pozdrav ćao, pozdrav krumpir. Bio si dobar, čak si kad si igrao protiv nas. Izdo si nas, ali nema veze, zaboravit ćemo mi to brzo. Mada SE nikad ne zaboravlja. Ajoj, mašimo u treću. A se iznervirao. Trš! Rip. A, gotova spika. Imamo Jinx, možda. Ja gledam u tebe, mogu sam da umrem, bok te. Ajoj, šta radi? Stari moj. Oj, da je pametan, mogu me sad... Eja, to on tebe, eja. Ajde, Jinx. Evo je Flaten. Imamo je! Bravo, dobar heal. Iju. Ništa. Ova Jinx kad uzme 3 ubistva, brate, možeš predati game. Jel možemo i ubiti ovu Jinx, a? Možete, easy, nema ništa, nema samo da... Jel ima ulti, ok, team, aj pukni ulti ili nešto, nema, ja utekla. Aj, nema veze. Idem na Grompa. Mičko, što igraš supporta, čovječ, treba neko da nas carry-a ovdje, a ti supporta igraš. Carry-a će nas mi. Hoćemo kill, bit će kill, evo, sad će bude kill. Miš 2-0 mid, bo... Ili ću ja killovat, ili ću killovat i oni mene. Neko će nekog da killuje. Sad ovog ne znam baš najbolje, ali vjerojatno... Ma znaš, samo Lich Bane i Ludika. Da, pa najvjerojatnije, nego kažeš ti da četite sad, onog lika sam ubio i imam jeo, da... Glupa krava, vidi šta uradi priza zmaja. Ja, krabo i dijete. Dobro je. Radi mikrofon, radi. 1, 2, 3, ček. Trebam neki help. Ajo, ja sam mrtav. Ajo, ajo. Ali ne vredi mi ja par sve. Mika je iskerio. Pa ja samo napravim da bude malo teže, kuš. Hoćete dive-o, ti neće, begam i onda. Jao, lutko! Ovo je na zmaju, ili moguće da rade zmaja, moguće. Lutko! Ajde da izađete na zmaja, a? Pa daj, ovo je beze. E, beze je ovo. Ajde ja izađem da igrate 4 na 5. Ja nemam smite. 4 na 5. Ja imam 4, dead ova, tako da. Ajde, bešte, dolazi jasno. Ništa. Otak.
Dobro je. Došao mi fizi, dalje mi je dobar glas. Ja sam još da tu uzmem džungle malo, neću... Evo, ovaj fizi su toplej na nešto. Uzmi, samo nemoj red da mi dirati. Idem na mid, idem na mid. Genka mid bez ultija. Ajde, genka, i tu sam i ja. Da, veze, ne trakim, man. Normal attack, ali ga. Aj, ovo pa mrtavi. Umalo umro, bohte, umalo sam umro. Gledaj, fu. Po što ja sam ja bijem? Ti ćeš pošao. Bravo. Bravo. Daj mi velikog, pa cigane. Pa vidiš da sam support, da imam ovaj... Pasiva, my friend. Meni je pisao vreme dole, evo mi pade. E, jeste cigan, ne? I'm up to fizz, a? Evo, pao je kill. Pozdrav, SN počelo da laguje, ne valja ti internet, brati, stream radi kao bombonica. Nije bugova ceo dan. E, ajde, mogu ja, e, ajde, dođu ovdje. E, ajde, bače, ću ja tu latati, tek. Evo, idem i ja, to. Ajde. O, koji play, brati! Koji play, ništa, rip. Drž ga. Ma, ta ništa, gledaj ovo. Gledam, flashovo se i. Če mene diba ovo? Ma gledaj ovo. Vrti ga, bra. Doš. A jebi ga sad. Ajde, slow neki, ili imate? Hook. Nemam hook, još mane. A, ovi čomperi mrtvi. U, jesam je sad, da. Evo, najda ga vidite, da imate vision. Pošto imamo ward ovdje, ali nema ves. To nije me ulto cigan, to je dobro. Beš sam. To je to! Bravo ljudi! Bravo! Gilao sam ja buba! Pa ja carryam ovo, opušteno. Nemam, to da ti nisi umro, ovo se ne bi desilo. Pa naravno. Tu sam uvijek da umrim, samo zove. Ja ću sam nazvati i se bacim, to je to. Mlada, pravimo Bella i IT. Jeste. Neće. Igraš još posle ove, ne znam, mislim da će biti kraj, mislim da je prekasno. On te Dominion igra. Dominion, da, Dominion, za onih 14 ljudi koji će ostati gledaju. Pa da, to su onda pravi fenovi, onda giveaway radi. Kad se niko ne nada, kad ostane njih 10. Znači, ostajemo sutra za turnir, brate. Uzmi ove sranja, slobodno. Ajde, taman. Ja treba da ustanem ranije da se sredim gleda šta ličim, brate. Kad moramo sad tu, gde se tamo? Da sakrijem tragove dugonoćnog gaminga, brate. Dugonoćnog gaminga. Brate, pogledaj, najoženije ti kažem, brate. Znaš, Miko, ja sam inače lepa devojka. God bro je lep dečko. Jeste, brate. Au. Pa jeste, šta? Joj, ne, šta je ovo, fizz? Ala Belaj, pa šta je ovo? Gdje fish? Ma da. SS fish. E, tu. Jel ti kontroliraš reklame? Ne. Twitch. Oni vam spamuju reklame i hoće da uzmu pare na vas. SN vam to nikad ne bi uradio. Evo mene na midu. Ne. Jel dolaziš ti, mala? Ja hoćeš da baciš ulti ili nešto, vidi oni su low. Sjeba se. A, mala, ispalila si mi, heal mi nisi bacila, jao bre. Mala sam heal, izašao. Ispali SN-a, jao. Izašao si iz ringa, bre. Ma da. Iz ringa. Iz ringa, bre. Da si bio god, bro. Renejmaj se, god bro, onda bi to healalo. Ne, ne dajte biti cool. Flashala bi se onda, imaš flash? Imam. Eto, flashala bi se onda i healalo bi. Pa da. Jel mene heala više Q sa... Kupi ward kad ti sruše turret na topu. Šta? Ajde još sad ovo, sad. Jao, ne to. E, mala, stižem da te spasem kad već nisi ti mene. Jesi spremna za spasavanje? Oh, jooo! Jooo! Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Kojo? Šta samo, polan, ajuj! Dragi, gledao te ni! Hala, belaj sam napravio. Šta je ovo, cheater?
Cheater! Cheater! Skripta! Skripta! Skripta za timer! Jebo, sliku su je! I snapu, stvar. Šta? Moje prelagane igrište. Ču moći da sam Jinx da rešim, a? Joj, ova mi puša top, joj. Jo, ajde da mi ja. Nisam je pogodio. Kad mene ubio više para ti topiš. Ej, ja sam je danisti, ne znam da li mogu da je ubijem bez ulte, a? Šta ti misliš? Ma možeš, vidi iteme, nema ništa. Mala, jel dolaziš? Evo, dolazim. Juj, si... Oooo, beze ovo! Juj, kak dobar flash bio, baš onak bio slow motion. Ali te me basicom... To mala, bravo, ovaj put me nisi razočarala, bravo. God, bote, god. Šta reć, šta reć? Šta reć, šta je ovo? Šta je ovo bio? A ti skriv rako da sam jači. A pa da, kuš, to sam ja tijelo da lijepo izgleda. A ja vjerujem challengerima. Ne, to sam ja tijelo da lijepo izgleda kad se flashaš, onako, znaš. A da. I se flashao i onda onako slow motion, onako. Ne, sad kupujem Magi. Što da buildam drugog ovog te? Rekao sam, gdje šta skupio, gdje da vidim. Pa onaj armor, kuš, što si brz. Onaj novi item. Koji armor što sam brz? Onaj novi item, kako ste... Brzi armor. Eto što sam brz. Brzi... Ima, ima onaj novi, onaj, stvarno si brz budeš. Malo će dobijemo ovog ime. Ali to je ova šakica, 500 health, 25, 2 za tak, nemoći. Ide vam Yasuo na topa, ne, ovdje. Ajde, mala, mala, mala. Jao, vidio. To malo, bravo. Čekaj, ja sam dominirao. Moramo li da ispušamo ovaj top? Pa ti, kažu moji čet. Ja, pa ja smijem. Ja, flashao sam se, wasteo sam flash nivo mane lik. Prijatno me da pravim belaj, hoćemo. Ti bi samo belaj pravio je. Hajuj. Vivan nam ide dola. Trče mi, trče mi. Pa kud da priđem, kud da priđem? To, Bela iz 2 je. Evo, meo. Ajde, uđi ti vamo. Jaj, flasheva, troli. To je to. E, Jinx, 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 pate Jinx. Ajde, Riven. Drži je. A ja nemam... Ajde, kao mi ne znamo da ona tu. Ajde, šta je sa flasheva, bo... E, moj Miko, nikad čovjek... Ne, ne. Aj, sad ovaj Q, SM. To ti je LCSQ. LCSQ je sve. Da sam ti rekao. A što je ovo? Ajmo, još jedno Q i možete gubiti. Umaste. Ne, ne mogu da verujem, jao. Knockout. Jao, ne mogu sam pogrešne čizme. To je da li ćete me vidjeti. Da li znaju gdje se rekolam, ne znaju. Ajde vam u offflare da ga outplayamo. Ajde, ajde sad ćemo ga outplayat. Za jednog outplayera slaba outplayaš. Pa ja ću ga sam outplayat, vidi ovo, skripta. Od samo. Aaaa, sine. Pa što si to napravio, mogo si za leđa došetat ko čovjek. Slabo mi je outplayer za outplayera. Puno kilometra. A nemam patike, nisam mogu stići. Imaš ove truda. Odakle pre ta djeca znaju što... Evo, hvali me neko napokon, kaže, SN igra dobro ceo stream. Se list nije. List sam igrao prvi put posle 200 godina, brate, stvarno ne znam da igram. Ajde na zmaja, ej, outplayeru, idi da ih outplayaš na zmaju. A kako ću sa 500 health-a? Ajde, brate, možeš, ti si devio, ja ću dopoukujem, ajde. Pravim vam masakar sad. E, ali ti ćeš ovo healat, ti si Darius. Q ti heala. E, Q! Q! Boys. Q! A ja ne mogu bez patikica trčati. A izvuc ga ovdje. A da probate na zmaja nešto gledaj, da? A izvuc ga van, da ne bilo frke. A doći ja isto tu da vas supportam. Hajju. Ajmo barona za 28 sekundi. Ajde. Odo ja back pa svi. Zabavljaj. Hoće mene! Cigan! Jao, spasio sam se. Bravo. Ujde na mene! Hoće mene! Oj, Jinx! Bravo, bravo, bravo. Ne, nisam stigao da te... A zašto te digo? Dobre, dobro, samo polako, samo polako. Imam mana pot svoj vrijeme. Jo, jesem da si, skoč sad! Ajde! Ja, vidi play! Stvo promašio si! Ne, čomper i mrtvi! Šta? Ajoj! Narcuda, ajoj! Bench, jesem, bench! Ne, daj! Ko je sranje mrtvi ulti, daj, ne mogu da verujem, brat. Alci ga dobio, jesem. Ostalo je 50 health, nini toliko. Wild player, pošto da baca ove...
A daj, pa nemoj mi to raditi, joj skačem po glavi, gledaj ovo. Hajmoj. Hajmoj. A vidi kako u zraku stojiš, mrtavne. Idu. To stepenica ova tu te muči. Tako mrzim to džisino sranje. Čomper si mrzim. Pa da. Padaš na stream, hvala brate, živ bio. Preko stepenica padamo onda. Skliže se. Klizalo. To sa štakama upao. Nahilovala se, nije ostalo 200 brate, ostalo je 50 kad sam pogodio s duplove preko zida. Što još pravite budalom, vrati snimat pa vidi. Ima i ovdje var 100%. Cigara. Evo ti later, later. Stižem, stižem. Jasno. Jao, LCS. Au, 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 to je to. Aj, sad imamo ga. Markam ga. Ja sam mrtav, nisi dobro. Jo, koji KS! Dođi Riven da popričamo. Svi što fly ovog ubija. Fizz iza leđa, Fizz flankuje. Op, ajde. Pa to je to, pa da ti pali čit, nije se hlak, nemoj budit, nemoj leđit. Legit player. Vidio ovo kako nisam na... Što je ovo? Kut je kad još bit legit? Što je ovo? Oj, ne, a... kako me ovo uhvatilo sranje, jao. A ovo laži. Gde su, gde ostatak našeg tima? Pa vidi gore ova farma. A nema ovo. Što... A ko ti je mene, pa šta sam mogla da uradim? Moram. Da, da. Ma 3-5 ovo. Šalim se, nisam rekao za tebe. Spektrum. Kako sam bio dobar, 5-1 i vidi sad. A ja sam bio 3-0. Ne, pa šoli su. Ne, pa da spavaš ovde. Sad ćemo benčujemo Miku, brate. Nećemo ga benčujemo, ubićemo ga. Miko, ti si dono svoj laptop, jeli? Jeste, svoj lopotop. Opremljen, Mika, nema šta. Opremljen, bok, gear. A ja sve kontam, oni su na Skype, ono, sve iz jedne prostorije se delo. Da. Šta je to, igraonica kod Mike. Igraonica. Pozdrav, Sarkman. Odeka. Land house. Čubok. E, hoćemo od Jinx. Daj, kako si još? Aj, ovo nemoj, vidi šastro ih je. Aj, ovo je mrtvo. Staj, pustit mene. Ja bi ga. Ja se žrtvujem. Bra. E, ne, aj, ovo nemamo tovera, ja zabarvio. Aj, dođite vam na mid. Aj, ovo je glavu. Jure mi. Stižem, ajde Jinx ovu dubimo, zaslužila je dumre. Bože, znao. Neko radi neki player. Jao! Šta bi to? Za malo. Pucaj mala, pucaj. Što je bilo? Jerim si. Pucala. Dobro je. Bravo player. Daj, koje sranje, brate, da primi sve to. Evo, ajde, ne boj se. Sad ja upadu u belaj. Ne boj se, pa idi, meso u meso, aj je. Ime, samo fist, bre. Šta se boj? Ajde sad, a, vidio, opet sam pravišao. Vidi ko šta radi, vidi ko se. God! Ž! Šta je ovo? E, sudio kako mi nasio. Mogi za ruke. Sad noge iza ruke. Matice, ovo. Ne, meni treba nekog damage. Hidra obavezno. Sad noge i ruke. Joj, treba mi par money ona da uzmem i od back. Pod! A gledaj, žem? Mogu sad maline, mogu maline i dobiti. Pa bađi u spolu! A jed. What the fuck? Mi kad spavu u parku večera. A ne, nije istina, neće. Ne može sa azilanti, pa Mika. Mika Azilandic. Sviđem ja u šatu. Miko, nemoj ti za Irak, Miko. Evo ribele. Uvajte se. Ode na tajni zadatak. Hajo. Oh my god, bačio sam ovo. Nemojte se tući, ne mane. Slučajno, rib. Evo Fizz, Fizza imam, hoćete Fizza? Nemoj mane, no, please, back. E, oni ovdje nemaju ward, vidite. Gledajte, ja sam sad ovdje secret agent, 009. Evo vidi, imam Jinx. Me, ajmo Mičko, ajde. Ajde. Stani, ne još, stani. Evo me. Ne. Stani, ne još.
sam zadatak tu. Ja sam. Vidi lika, balam. Daj! Umri, po... Nemoš ju ubiti, bok te. Bez ja nisam od čega je. Evo, Jinx, šut. Šta je ovo bilo? Stižem od playeru da ih help playamo, stižem. Umra 0-0-3. Šta je ovo, ovaj drugo? Bez veze sam ovo uradio. A nije niš bez veze danas, svjerujem. Misliš? Ko nas to slika je? Gdje nas slika? A to ovdje na to vi... Gle, 5 vardama bacio lig, vrat. Neko da slike. Moramo Fiza da ubijemo. Šte bude ono jestimo. Aj, uj, drejpamo i sad. Može. Još neko penta stan. Fiz nema ulti. Drži Fiza. Kako si god, evo mene. Aj, aj, skar što nam potrašimo stop da ga ubijem. Latem ti bacam. Eto imene. Dobri! Bravo. Ajmo. Tu, drž ga se. Idemo! Idemo! Drž ga, daj. Tu se ga utrepa, da se vidi, ja tamo! Lada. Ajde Baron, a? Baron. Ajmo Barona, ajde. Evo Rivač, ajmo imamo uporak. Ajde, ne, ovo će biti malo kritičan Baron. Nasur. A ja ga ne bi diro, ha? Ajde, hoćemo ga. Da, hoćem. Sad kad iskoči Riven. Da, već, sad... Ja se bojim ljudi. Glas do. Opa! Ja vem li ti. Da mi to Riven, bre! Aja, tvoje, bre! Bardo je bacam da izbunim! Baron. Nemoj mene, raketa, pa stane od playeru, baciš se! Kako da se bacim? Ja su u backdooru, brzo branite! Letio, baci se i ovdje. Tu sam ja, ne boj se ništa. Jebe, mi se. Pa da je. Juj, ne znam pogoditi ovo. Stižem od playeru, stižem, moje, naši. Ajde. Naš. Umre, samo da je. Drž ga sad. Pa jebo, to će zapakit. Aj, jebim ti. Drž ga. Sjabal se ovaj range, ode ja mislim, šta je ovo? Ne, daj tebe. Ma ne. Ajde sad nema... Stealth SN, ajde. Ne, failovo sam skok. Ne, ali mi je utero lik. Uvoju sam malo. Kako je on pobegao flashom mrtvim? A joj, ništa. A me outplay ovo lig, brate, sjebao me s vama. Zamku, brate. Ja ćeš odigrati Death Game, a nem pojma, brate. Pošto svako večer streamujem, nem vremena da igram Nightingale, mi veraš? No, počnem 1. novembra. Aaaa, ubio me Fizz. Bar jedna pozitivna stvar, vratio nam se inhibitor. Sad ću se tanki hit. Uj, ja se opustio previše, bacio sam glavni skill koji mogu da ga stignem da ga ubijem, nisam trebao sam bacan kill gore. Ovo je koreanca ovoga. Ajde ovu koreanca, ajde. Kako, šamaraj. Ajde lutko, dođi sad, pa nema sad bežanja, vidi to. Ajde. Pa sam ga ošamario, bre. Nemoj sam da njega. Amid, mora da uzemo neku kulu, brate, šta je on? Ništa nismo uzeli, gle koji smart, bre. Nema nijednog tavera. Stalo da spuši sve strane, jel imate, ovaj Fizz, brate, govno, jedno sam oskačio. Nemoš tići defat nikak, malo top, malo bot. Ej! Joj, evo Yasuo, help! Ajde, SN! Mi to, mami, na ubi nas. Dobro je, sad zivo. Nemoj u mene da stojiš da nas da pogađa oboje sa onim vetrom, brate. Neć, samo tebe je pogodio. Dobro je tako, bolje mene nego bojicu. Evo mene, play radimo. Play. Outplay. Play sa outplay. Samo ja radim outplay. Evo, play, ajde!
Vidi! Ajde, ajde Miko! Ajde Miko! Opa, bato! Ajde, ajde! Kempaj ga, kempaj! Ala, pušaj, pušaj! E, Riven, Riven, odi vamo, Riven, Riven, jes, nazad, leđa, leđa, Riven, Riven, leđa! Ajde, ajde ga, promaciš. Nama si imao ga stiče tamo. Tu sam, tu sam, tu sam, ali sam spor. Zašto ja pratim ovo, evo? Kuća, šlutko! Evo ga! Šta vam uletio? Ne možeš tu, ne. Jasno. Uvodi vam. Juj, ne mene opet, ne mene opet. Nemoj mene, nemoj. Oće tebe će smrkvom. A jebos. Uvitiš lutka. Ne, mrtvi ulti od Jinx. Ja, uvijek ga baci na mene. Ja nisam. Ajde, ubijamo je. Ko, pa šta je to, pa vidi. Pa nećem, ajde, imam ja shield, možeš koći na nju. Ček, 3 sekunde, zna, imaju var. Imaju var, da. Ajde, ako ja Q-am, mrtva je. LCS Q! Jebi ga sad. Ali ja vezi, ajde. Ne vidi ovo, te spasi me, spasi me. Možemo, možemo. Ne, tu! Da, tu. Desno. Nema od tebe ništa, druže. A, da! Pa gdje da ne bi što bez, nema zna, samo brani. Odakle da dođem, brate? Pa odavde! Ja sam na botu bila, ja sam s bota dolazila. Bota, bota. Evo mene, tu sam ja. Bar nismo izgubili još uvijek inhibitor. A jeba te, sam znao da su leti, ja ti bacio shield. Ma nije, treba ja sam da... Ja sam samo sačekam, bre. A nisi bacio shield, ja sam znao mogla preko shielda. Evo, free, pom free. Pa ova Riven ima bronze ikonicu, šta vi viču neki masteri, brate, lažu. Nisam ti bacio shield, ja. Nisam mislio da ćeš uleti. Ja sam mislio da ti čekaš kill. Unlucky support, bre. Ne. Nemoš tako. Nemam ja... Nemam već sve. Never mind. Evo, reda ovdje. Mati, sad sljedeći puta. Nisam što je do sto kogu. Ajde, Riven, može. Nju kad ubijemo, odmah lakše se diš. To. Ajde. Ajde. Čeka tako u Riven, bre. Jasu je na botu sam, možemo da engage-ujemo na midu. Ajde, engage-ajte. Evo, engage-o. Aj, ovoj, slow. Evo lutke! Tako je! Evo lutke, ajmo sad ruši sve. Ajde pulu, brate, šta se juriti tamo? Je, ja sam backdoor, ljudi. Idemo nazad, idemo, recall. Času, vatajte. Vatajte ga za noge, sad ga za noge. E, ja vatam ove, ja vatam Riven, aj Riven! Pa vidi ovo šastoro na mene, bo. Pa Riven, ajde! Ajde! Ajde sad. Jasu me, fizz. Fizz leđa. Kako nisam? Ajoj. Jači smo. Dođu ovdje. Vidi huko me lik, ladno. Na veze. Ajde sen! Ja sam... Ono koga sam dvojicu da bijem, deću. Ma nema od mene ništa. Ma nema. Sve što trčiš u zraku brzo. Ma daj, šta je. Ko bicikli da voziš. Kad te kivo, si vidio onako rrrrrr. Si vidio. Ovdje. Ma jas. Bicikli si radi u zraku, ali stvarno. Da, dobro, ajde. Uzem samo kibitor, nije. E, možda uzmemo tu kulu na topu, evo je prva, prvenac. Nije, ovo je druga. Pa normalno na mom lini da se uzma prva kula, to je normalno. Evo, gotovo je sad ovo. Evo, uzeli smo dve kule, znači, boni još. Treba mi 25 kule. Ja sad idem ozbiljno. Gledaj ga, sad idem ozbiljno. Jo, ćemo sad igrat da je... E, barom za 20 ljudi, ćemo baš sad igrat stvarno. Aj, nećemo ih više puštat, ajme sad. Ajde, ne više, dogovaram. Evo, kupim, upgrade-ovat ću trinket, nema više puštanja. Ajde. Ne puštaj! Ajde, sad roll time. Stavno puštaš! A, eko ga pustio, dengo na feedo, gotovo. Ćao! Evo me, tu sam ja. Ajde, vuci je nazad, Vukari. Tu sam ja, tu si ti, joj, paci ti. Opa! A je to! O, te ja pitan! To se traži, ali ne možeš ti ima mrtve dešo. Ne možeš, ješ. E, jebi. Iznevjerio sam. Pa nema dobro. Nek, šta je ovo? Fun carry, vrte, ono, ade carry is fun. Ja se neće tiče to. Ne, ja, da svako da izgubimo, glupo. Zengo na Fido i mi izgubimo, ja. Steg na Fido, ali... Ne, nije još gotovo, još vina. A šta nije, evo sad će mi skakat po glavu. Nije gotovo, vjerujte. Znate, ovo će biti 100 kilova partija. Believe, ljudi. Trust, morate trustat. Trustamo svima. A ljudi moji, ne mogu ovu traču nikako. Ajoj. Evo, belaj. Obaci drugu. Evo meni. Ajmo Eko, spasi partiju, ulti!
Evo ga, vidi, Q i Q. Evo. Još 5 kilova za stotku. Aj jebi. Ajmo eko play neki. Bravo, bravo, shut down, Donja. Ouu, sad skrljaj, sad ubijaj. Razbacaj se. Izdrži 5 sekundi, ne, ne, ubij Fizzer, ubij Fizzer. Ajde, Penta, Penta, Kjetan, easy. Pozicija. Q, Q, ajoj. Ne, ne. Ne, ne, ne mogu da verujem, da me zajebavaš, brate, daj, koje sranje mrtvo. Ajde još jedan kill da padne i to je to, ajde još jedan kill. 100 killova. Uidi, umri, žrtvuj se za 100 killova, ajde. Oj, bazel. Žrtvujte se za 100 killova. Vidjet će niko se žrtvo. Ovo me plavi, ovo me plavi. Kaki ste slepci, žrtvujte se. Ultimativna žrtva, 100 killova. Ne, ne, ne. U, bra, 100 ti kill. Evo, to prvi bok. Uvod, pa šta je ovo bilo trebalo biti? Sad, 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 gađaj pijet, to, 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 Jinx! Evo, imam je. Mrtva, bravo, ajde, ajde, ma to, ma to, ne, idem. Ne, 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 da završim, cikar, baci mi. Dapaj, dapaj ovo, ne, dapaj. Ne, ne, vrati ga, izvani! Yeah. Al trebalo smo igrati od početka. Kupite mi skin, ovo neki naš. E, Miko, kupi mu skin. Šta sam kupite mi skin, vrate, neko iz enemy tima. Stvarno? Da. Ja, da. Koji je naš? E bre, nemaš ti za šiptar, pogledaj šta piše. Nema skin, nema. Nema. Bolje shot callom od Haja, a ne slušaju me oni, boli huo. Nema, recimo... Pa mi džaba shot callovanje. Bljet. Bljet! Uzbudljiva partija, definitivno, 100 killova, brate, i u bok te tvoj. Da nismo puštali. Rekao samo ti nisi naš. Ko je najviše na Fido? Uvidi Miku 17, ju, Miko Kastinu kako puta. A pogledaj damage deal, vidi. Ma da, trash damage deal, a. Vukla je više nego njihova. A si na Fido, bok ti tvoj. Vukla je damage-a. Našeg trasha njihovog. E, pa ti...